Evo nas opet, Aleksandar Bilanović. Nastavljamo dalje serijal kroz Južnu Ameriku. Mami, te stan filmando. Aj, mama mia! Ovo će otprilike da budu studija. Pošto je ovde u Peru, u Boliviji, dovodit ću sve ljude koji nisu poznati. Otprilike ovoliko. I ajdemo se samo da se ovaj mali međuprostor dojavi. Ovako da živi ceo život avanturu, dosta ljudi me pita kad ćeš da staneš, neće nikad da stane. Evo nas, to je to jezero na 4100 metara. Ovo je mapačo duvan. Ladno je i otete ovi insekti. Dobro, energija neće kroz kameru, ali možemo mi makar malkice da nam dočaramo. Jer ovaj duvan stvarno ima moć koja je probao ajavasku, stvarno ima moć da čisti pluća. Gracias, mami. Benzinac, 300 konjića, grbunjića. Pa šta ćeš čarapu? Tvoju sliku uvek nosim. En Europa, en Europa, surda Europa, ex Jugoslavije. Ja ga zovem neotkriveni svet Laze Goluže. San Pedra ili Vačume. I zahvalit se duhovima da se krene dan sa voćem iz Amazona.